Evo smo uz jutarnju kafu. Mi već sedimo, profesor dr. Đorđe Mačvan i ja. Svašta smo pričali. Krenuli mi naše priče, onda rekao, doktore, pa sad ćemo da uključimo kamere, pa bolje odmah, ono, autentično, da ne ponavljamo neke priče, tako? Može. Stiglo je, doktore, proleće. Jeste. Proleće stiglo. Neobičajeno. Toplo, hladno, toplo, hladno. To je za organizam ovako dosta zanimljivo, jer se on bori. Da bi se, adaptacija je izuzetno važna, to se zna kad se ide iz hladnijeg u topliji period, iz toplijeg u hladniji. Da dva dana, evo sada, napolju je 18,5, bar kod mene u autu. Noćas kaže zahlađenje. Eto, sada sutra će kao padati sneg. Je li tako? Pa. Šta će mučene, ajde ljudi, manje više, nekako će da se izbore, ali kako gledam ove moje mučene dve, tri biljčice što ima ispred kuće, mislim. Pa zbunjuje. Baš mi žao. Vreme zbunjuje biljke. Prevari ih vreme svake godine. Kao što je sve u životu zbunjivanje, tako i vreme. Može i biljke. A kaj se mi glupa? I onda one krenu pa se zaustave i tako. Glupa mi kaj se, naivna. Svaki godine krene ranije da pupi. Da pupi onako ko mlada devojka. I onda udari neki mraz. Mraz, tako je. I onda nemamo plod ili se osuši. One su jako osjetljive. Jako su osjetljive. A organizam ljudski još osjetljiviji, tako. A kaj se imaju najbolju semenku, da. To je izuzetna jedna, da, koja se koristi kao gorki badem u nekom lečenju kod malignih obolenja, da daje jako dobre rezultate sa B vitaminom. Profesore, vi ste, ali, gospodine Đorđe, sećate se kao mali da smo uvek jeli kajsiju, pa ih ostavimo na sunce, osušeno i... To je najslađe. To je najslađe. E, onda se farmaceutska industrija čuvena uzbunila i zabranila i kažu, nemojte to da radite, mi ćemo vama da prodajemo ove hemoterapije i čuda za skupe pare, pa šta vam Bog da. Tako. Tako je. A to su već znale naše babe, prababe i to da je jako zdravo kad se razbije semenka i pojede se. Ima jednu određenu gorčinu. I najviše tih ćelija koji se nalaze u tim plodovima ima u malignom tkivu. Međutim, povezano sa vitaminom B, oni deluju tako da uništavaju. Samo te bolesne ćelije. Taj ima jedan enzim koji to sve rešava, poveže sve to i napada te ćelije. A sad pričamo malo i o prevenciji. Da li to na neki način prevenira ako se, eto, sad dođe sezona i proleće, pa bude puno kajsija? Kako da ne? Pa sećate se najlepše kad nije baš jako zrela, pa kad ima onu ljuspicu, pa bela bude. Buju, kako je to lepo. Lamentiramo malo nad nekim stvarima kojih se mnogi klinci danas ne sećaju. I ne sećaju se što se ne sećaju. Ne sećaju se da izađu napolje, da se izigraju u dvorištu kod dece. Tako je. Uvek smo se hvalili ko ima više koštica od kajsija. I onda smo se menjali. Kako je u Novom Sadu ovih dana? Pa toplo je onako. Jesu izašli ljudi malo? Pa izađu ljudi, već su sve ulice pune, stolice, ti kafići su se već izašli su napolje sa stolicama i počela sezona, eto. Moramo da se nađemo u Novom Sadu. Obavezno. Nedostaje mi. Obavezno, ali samo pretite nešto. Ne pretim samo, nego, profesore, kako ću ja, svaki dan sam ovdje... Sednete u auto i dođete kao ja u Beograd. Popodne. Pa možete, kad god vi kažete, pa ne radite subotom, nedeljom, ne radite. Ne, ne. Pa eto. A se pripremio. Napravit ćemo nešto lepo i vi dođete. Ajde ovako, kada je sport u pitanju, ide atletika, dolazi nam Nenad Stekić od 11 sati, atletičar, proslavljeni naš atletičar, koji je zadao domaći zadatak, mnogima je bolela glava, gde je dao više decenije, 8.45, tako je, na tim pripremama za olimpijadu u Montrealu, dakle, napravio je nešto što ja ne bi samo valjda Bob Mimom posle preskočio, ali kažu, ima jedna priča, čućete danas, zamolit ću ga da nam to ispriča, privatna jedna priča, da je on praktično priskočio 10 metara na jednom takmičenju. A vetar mu nisu priznali, kao bio je mali vetar u leđa. Nešto, kao nije oficijalno to, mora to ne znam ja kako, on je zvanično, on je zamolio... Ili izmislio da je bio vetar. A neću ja da pričam, to ću onda pričati, ali pazite čovjek koji je preletao još tada, pazite sad ovako... Više od Boba Bimona. A više 10 centimetara. 10 centimetara. Ovo je 8,90. Da, 9,90. Da, on je 10. Ali je zvanično 8.90. Ali šta je sad ono aktualno? Jeste to da Beograd je sada sedište tog atletskog sveta. U ovom trenutku počinje atletsko prvenstvo u dvorani, u našoj areni. I danas ćemo da malo napravimo prezentaciju tih naših uzdanica od Ivane Španović,
do svih ostalih, Asmira Kolašinica i drugih, pa ćemo malo da ih predstavimo i te neke blistave trenutke koji su ostvarili u minulom periodu, kako se to lepo kaže. Ali, pošto je čovjek iz fudbala, fudbalski čovjek, 100%, 200%, da ga pitamo prvo šta je novo u fudbalu. Profesor, imali lepih novosti ili... Pa očekivali smo uvek lepe novosti, međutim, dešavaju se eto tako neke stvari, počeo od Partizana da ne može da igra u Evropi, pa do ovih klubova koji nisu ispunili obaveze prema fudbalerima koji imaju profesionalne ugovore sa tim klubovima, to je Novi Pazar, Jagodina, Borac iz Čačka, OFK Beograd i tako dalje. I na neki način, to niko sada ne može da objasni, Fudbalski savez im je odobrio da registruju nove igrače, a nisu isplatili ni stare. Je tako. I to pravi velike, velike poteškoće u klubovima, jer da istupi jedan ili dva, tri kluba, apsolutno prekida se prvenstvo, nije regularno, je li tako? I onda... Fudbalski savez, bez obzira na taj sindikat koji imaju ti profesionalni fudbaleri, njih ima preko 500, to nije. Nije mali broj, ima jednog izuzetnog čoveka, to je Mirko Poledica, koji je visoko obrazovan, koji izuzetno štiti te dečake koji igraju, koji po 5, 6, 7 godinu dana ne dobiju platu ili promene se te uprave i onda kažu, pa ne, trebali su vam platiti onima sa kojima ste se dogovarali. Kao da njih počinje neki klub koji je osnovan pre 100 godina, 50, 80, 90 i tako dalje. Vidite kako se ljudi ponašaju, to je za mene jedna velika neodgovornost, kada vi ne napravite jedan ugovor i vi ne ispoštujete to. A nisu oni svi momci, oni imaju oženjeni, imaju neki po dvoje, troje dece, izuzetni momci, i onda ne dobijete nešto što ste zaradili, što je vaše, i onda kad tražite, oni kažu, a, pa ti si neprijatelj kluba, ti si stigao, stekao informaciju, afirmaciju kod nas u klubu, da nije bilo, ne znam, našeg kluba, da tebe nikad niko ne bi čuo, i tako dalje. Ali nije samo to, nego onda imaju pretnje, onda im prete, i tako dalje. Uvijek oko klubu imaju ti što prete. Deci koji nemaju veze sa fudbalom, ali uvijek su tu. Da prete. I uvijek su tu da sprete i da oni objašnjavaju i tako dalje. E sada, dok to država ne reši i država ne stane iza toga... Kako država to da reši? Pa ne može, vi imate izjave od najviših predstavnika da oni neće u to da se mešaju. Jer vjerojatno i njima prete. Kao što prete fudbalerima koji traže svoju platu, vjerojatno ga ne padne na pamet tamo nešto da kažeš i tako dalje. Oni ne smu u skupštini da kažu, ne smu u vladi da kažu, a dešava se, vidite šta se dešava. Samo pogledajte kolike kazne plaćaju naše klubovi za bacanje ovih paljača, bacanje ovih telefona koji im ne trebaju od jedan dinar i tako dalje. Gađaju igrače, bace dimnu bombu. Pa vidjeli ste u Nišu, kako je moguće da su svi pregledani osim ti što su bacili dimne bombe i tako dalje. Znači, nekome to odgovara da se pravi takva atmosfera i da stalno kaže, eno, opet u Srbiji, opet su bacali topove, bacali su dimne bombe, gađali sudije i tako dalje. I sve dokle to ide, bit će jako teško. Onda prepustile su skupštine, opština, gradova, gde su ti veći klubovi, sve su prepustili nekim ljudima. I sada dođu ti neki ljudi koji ni krivi ni dužno, odjednom su predsednici i predsednici nadzornih odbora i tako dalje. I sada ta deca se vežu za njih misleći da će im oni ispuniti nešto što njima pripada. Nažalost, nije tako. I po meni, da vam kažem, oni bi trebali svi da budu zaposleni, da budu amateri kod nas i da rade u firmama tim državnim, da dobiju platu koju dobijaju na osnovu svoje spreme koje imaju, posao kao koji da rade i da igraju fudbal u tom gradu i da zabavljaju ljude u tom gradu. Zabavljaju ljude, znači? Pa jeste, moraju se ljudi zabavljali da bi im otišle te misli. Da ne misle da živimo u Švajcarskoj, nego da živimo... Kao Farska ostrava. Kao Farska ostrava. Ribari oni. Ribari i tako dalje, vidite šta oni rade. Ili Island i tako te zna. Napravite jednu organizaciju i nema. Crvena zvezda da je otišla u stečaj pre 5 godina, ona bi sad već bila prvak Evrope. Ponovo, da. Ponovo bi bila, garantujem. Ali izrasla bi ponovo iz pepera, ali bi bila zdrava. Ona bi svima davala 10-12 golova, imala bi uvek 50.000 gledalaca na utakmici. Bave se različitim prevarama. Iz sobstvenog iskustva jedna od prevara gde smo nadoljili supruga i ja, to je da smo 10 godina radili u fudbalskom klubu Partizan, u MIP radiju, ja to moram sada javno pričati.
I bruka i sramota, ako nam neko gleda iz Partizana, neka znaju da to nikada ne može biti zaboravljeno. Zašto? Zato što smo prošli kroz jednu užasnu golgotu. 14 mjeseci nismo dobili prinadležnosti. Firmu su registrovali na nekim farskim ostrovima ili negde, ja ne znam kojim ostrovima. Ne farskim, nekim kaj... Devičan, kaj čao. Dekte tamo. Devičanska. Mipos D.O. I onda kada sam pokušao da to isteram na sudu, 14 mjeseci bez para. Mi smo sve živo rasprodali po kući. Nekako smo preživljavali, uspjeli nekako da preživljavali. To je užas. To ljudi koji su ostali bez posla jako dobro znaju. Da bi na kraju, kad smo pitali za naše pare, sedište je bilo u Humskoj 1, tamo smo radili, bio sajt, na Partizanovom zvaničnom sajtu Mipos, čuveni radio, Mip radio, čuveni radio, tu smo radili za Partizan. Pratili ih u stopu, pravili reportaže, propratili svaki uspeh ili neuspeh na svoj način, bili uz njih, zaradili za njih. Od njih smo primjeli, kad smo primjeli neke prinadležnosti. Samo pričam koliko je to sve opasno. Da bi mi popisali ugovor, šta se događa? Ti isti ljudi, to je sad ta priča, u kojoj smo slepo verovali, obrukali su se užasno. Kada smo rekli ljudi, ali mi smo to zaradili, mi to nismo, ne tražimo vama nikakvu socijalnu pomoć ili donaciju. Ne treba. Oni su rekli, mi s tim nemamo nikakve veze, firma vam je ta, mi s tom firmom nemamo nikakve veze. Časna reč. Časna, nisam ja jedini, nas nekoliko... A sedište u Humskoj 1? U jedan, Humskoj 1, tu je dole bio i radio, tu na stadionu. Da bi na kraju se to završilo na sudu, da bi na kraju oni ugasili tu firmu i da bi sudija, verovatno neki njihov čovjek u to vreme, gospođa, sećam se debela, je rekla meni, ne može to sad više ništa, to se ugasilo, adio, uzmite privatnu parnicu. A kako ja, evo, pitam nekog da mi objasni, da uzmem privatnu parnicu kada tužba košta 26.000 dinara. Samo tužba. A ja nemam od čega šta da jedem. Odakle mi pare da se dignem kredit da bi podigao tužbu da mi niko ne garantuje da ću distanac s tim lopovima pravda. I to je bilo tako. Ja sad kažem svoje iskustvo. Pretpostavljam da ova deca... Sva deca. Evo sad još gore na grabu. Još nešto da vam kažem. Eto tako. Evo da vam kažem. Naprimjer, desilo se u Španiji. Gde su... Druga liga je, naprimjer, štrajkovala, nisu im platili prinadležnosti koje su im pripadale. I zamislite šta se onda desilo. Dva igrača Real Madrida reprezentativca. Znači, dva igrača ta Real Madrida verovatno su imali takva primanja koja nema cela druga liga Španije. I oni su stali i rekli su da neće da igraju za reprezentaciju ukoliko se ne isplati deci koja igraju u drugoj ligi prinadležnosti koja je prije. Za 7 dana rešen problem. E tako se to radi u organizovanoj nekoj državi gde je organizacija prava. Pa stisli ovi iz Evrope sad taj Partizan, ali baš se razmišljam da će neko se setiti da kaže ajde ove naše mučene novinare da ih obeštetimo zato što su uredno i lepo pametno zarađivali i mukotrpno radili. Evo sada, na primjer, to da se desi sa našom reprezentacijom, igramo sa ovom Gruzijom, to je neka beznačajna utakmica, i da Muslin izađe sa igračima i kaže mi nećemo igrati dok se ne isplati. E, to bi bilo lepo. To bi bilo, onda bi oni bili iznad, pokazali bi kako treba da uradi država nešto. Da, nešto može su. Da, može da se uradi. Neko želi da se javi da čujemo ko je. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Halo, nešto, pozdrav vama, ja znam od čega ste i šta radite, baš imate neku snagu od Boga, ja vjerujem. Ja vas ovaj komentar što vi što ste rekli, meni odmah lakše, vjerujte, neće ovi ljudi, nemojte vi, svi će oni odgovarati ovome gore, koji se poravna i on mi kaže, ne činite osvetu, ja sam taj koji osvetu dajem. Ma ne imam ja osvetu. Nećete vi, oće gospod naš mili, mi nećemo. Ovo sve što se vama desno ima i meni je, rijetko kome da nije. I ja volim mnogo sport, ovaj gospodin riječi to divne riječi, iz izvora mu izviru i svaka čast. I vama, stvarno, opremenite nas sve ovdje i vaša emisija jedina, čini mi se da nešto nema više dobro na televiziji, šta da se vidi poučno. Od srca vam sve najljepše. Mnogo mi je žao što je prekinuta veza. Pretpostavljam da je ovaj poziv iz Republike Srpske, ali u svakom slučaju da vam kažem nešto. Nemojte pogrešno da me shvatite, ne privatizujem ja ovu emisiju, ali smo svi, da ne mislite vi nekome cvetaju cveće, dakle, prošli smo svi kroz užasno jedan težak period, gde su neki loši ljudi, ajde tako da kažemo, umeli da profitiraju, umeli da mešetare, zato nam je sve ovo i propalo zbog takvih, ne samo fudbalski klub Partizan, koga sada javno, na neki način ja sam etiketirao, ne sve naravno, nego određenu tu
strukturu koja je u to vreme radila, zna se tačno od kada do kada. I znate šta, kad se neko na taj način surovo pravi blesav, znate to narod kaže, pravi se lud, pa nemojte to da radimo, postoje neka dokumentacija. Drugo, gde je taj obraz, gde je to poštenje? Pa mi smo radili za vas, prijatelji. Pa radili smo, bili smo uz tu decu. Od Rebera do Tumbakovića, svuda smo bili uz Partizan, uz igrače. Ništa nam je. Čak smo se vozili avionom za Sarajevo, a pilotirao je Zečević, kažu. Jeste tačno, ali smo bili stalno. Moguće, moguće. Toliko o tome da ne kaže neko da profitiram. Naravno da je to mukotrpan period, naravno da smo, evo, reći ću javno ime i prezime. Gospodin Zoran Đorđević je tada bio direktor tog radija. Zoran Đorđević koji nije nama to redovno isplaćivao, čovjek koji nema veze, blage veze sa medijima, ali je tu je bio i prihvatio se tog posla, doveo nas je na rub očaja, a ja posle sada kada je trebalo da seđu nešto oko penzije, 4 godine mi čak nisu uplaćivali doprinose, tako, kuneo se. Eto. I sad ja imam svoj primjer. Onda me pitaju za koga navijaš. Pa navijam za svoju decu i svoju porodicu. Pustite me više sporta. Kada igramo reprezentativni sport, bilo koji. Srce mi zatreperi, plače mi se kad slušam onu himnu poput naše Ivane Španović koja je plakala, vidjet ćemo to nešto kasnije. Ali me ne pitajte za koji klub navija, ne navijam više ni za jedan. Toliko o tome. I ne to zbog te ove dece koje takođe otvorena duša i otvorenog srca ulaze to. I najvišnjih roditelja koji na svašta pristaju. Ali vidite šta se dešava nešto, jako dobri fudbaleri naši. Deca izuzetna iz porodica odlaze da igraju u drugoj ligi, u Norvešku, odlaze na Island, odlaze u Kinu u drugu ligu i tako dalje, i tako dalje. Znači, oni odlaze odavde baš zbog takvog ponašanja ljudi prema njima. Jer oni kad krenu sad neki proces, to ne završi se za 2-3 godine. Oni treba od čega da žive 2-3 godine? Ono što ste vi upravo rekli. Tužbe sve moraju da podnesu, moraju da plaćaju da bi eventualno dobili. Jer ako se ugasi Jagodina ili Borac i Šačka, nikad neće dobiti. Ako vas dovedu u situaciju da morate da odete i da prodate... A oni i dalje igraju u prvoj ligi. Znači, gde je ta sada naša fudbalska organizacija koja ne može da igra, no ne možete da igrate dok ne isplatite vaše igrače. I automatski, ako jedan Glasgow Rangers nije isplatio igrače i imao je dug i otišao u 4. ligu koji je bio 50 puta prvak Škotske, pa nemoguće je da to ne može da se desi sa Novim Pazarom, Beogradom, Jagodinom, Borcem iz Čačka i tako dalje. Evo, sad ćete vidjeti ono što sam malo čas rekao, za koga ja navijam, pretpostavljam za koga svi vi navijate, za koga svi mi navijamo, kada je naša država u pitanju. Ovo ništa ne može da plati, ovo ništa ne može da zameni. I ne smemo da dozvolimo da i ta devojka jednog dana bude ogorčena i da kaže meni ovo društvo nije priuštilo ono što sam stekla, tu reputaciju, taj ugled, sa toliko patriotizma i naboja i pozitivnih misli. Ajmo da pogledamo broj 7. Ajmo. Na Peking 2008. kada su zelene oči Dona Jelene i Simbajeve okupale radošću i srećom ceo sportski svet. E, moj Dule. Da vidi Dule sada. Svi su, e, sad vidite. To sam malo čas rekao. Kada su ovako neke reprezentativne, kada su ovakve stvari pitanje, e, tu to navija.
najavljam srcem i dušom. Ma, nema reči. Sve zaboravimo na trenutak. Ali nemojte nas, nemojte narušiti, nemojte, ja odrastali smo tako što smo bili ili Zvezdaši ili Partizanovci u Novom Sadu, jel tako, i Voša. Dakle, nemojte nam rušiti te ideale kad porastemo, da shvatimo kako to nije tako. Tako je. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Dobar dan, gospodine Nešo, iz Beograda. Dobar dan. Izvolite. Prvo, ja sam oduševljena ovom vašom zadnjom izjavom. Kad ste rekli, nemojte me pitati za koga navijam, navijam za svoju djecu, za svoju porodicu i reprezentaciju. Tako ste pogodili u srž. Jer znate, evo, ja sam žena u godinama, ja volim sport. I volim, volim. To je ono kao imate slavu, ja volim Partizan. To je nešto porodično, nešto što se prenosi. Tačno. Čega se ne može pobjeći. Međutim, sada, recimo, ako ja, kao, ja sebe smatram babom, znam unaprijed u ovoj sezoni koji će tim da bude prvi, koji neće, kako ima smisla ići na utakmice. A specifično ako tamo imate, očekujete u stvari neku ekipu koja će da napravi džumbus. Neku ekipu koju je politika platila. Tako da se ja, da ja sve to pojednostavim ovako. Znači nema uživanja više u sportu. Ja se sjećam kad sam studirala, odlazili smo na derbi, to su tad zaista bili derbi, tad tako je, ajde da kažemo, samo psovao sudija i to nije bilo, sad kad pogledam iz ovog ugla, to nije ništa bilo strašno. Pa nije ono, sudija nema pojma, pišu, da, sudija je ovo, sudija je ono, ali nikako neke pogrdne pjesme za protivnički tim ili tako nešto slično. I tad je bila igra, a sada ja zaista, ovo je sramota, ovo je bruka. Ali i to mogu da razumijem. Ako nema novca za kulturu, ako nema novca za obrazovanje, za zdravstvo, pa ovo je, mi srljamo zaista u propast. A bijela kuga nam debelo prijeti, odliv stanovništva i tako, tako, sve to vuče, sve to jedno s drugim povezano, znate. Tako vas pozdravljam. Nisam čuo, dakle zovete, nisam čuo. Ja bih voljela da se vrati sve to, ali je izgleda nemoguće. Ma, moguće. Recite mi samo, dakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda zovete. Sve najbolje. Hvala vama što ste se javili, što ste rekli, što ste podelili ovo sa nama. Znate, potpuno ste sve što ste rekli u pravu, ja nemam šta, samo da li je moguće, pa ne smijemo da verujemo da nije moguće. Kako da verujemo, pa sad gdje će naša djeca da žive, kako onda sve? Tako je. Moramo verovati i moramo da se borimo svako na svoj način. Neku energiju da stvorimo na svoj način, jer znate kada kažu dotakli smo dno, onda moramo nekako da se spašavamo, da ne idemo dalje, jer ima minus jedan sprat, minus dva, minus tri, idete u zemlju. I morate da se, bar sa tog dna, nekako da se iščupamo. Vidite kad sam ja rekao o savezima i tako dalje. Ne mislim ja sad na ove momke koji su sada tamo u savezu fudbalskom i tako dalje. Tamo ima izuzetnih ličnosti. Počeo od našeg selektora, direktora, članova predsjedništva i tako dalje. To isto bilo i u ranijim periodima. I to je toliko okoštao jedan sistem koji je prosto... Jednu kost, kad probate da slomite, to je jako teško. Više slučajno se slomi nego kad namjerno hoćete to da uradite. Ali oni kao da su nemoćni, da bi hteli, a da i neko sprečava i tako dalje. Da li će mi sada toliko razviti našu tu demokratsku svest da kažemo čekajte, mi imamo probleme te, tu, tu i tu. Hajde prvo da rešimo jedan, drugi i treći. I da vidimo zašto je kad igra Zvezda i Partizan na stadionu Partizana nikad nije pun stadion. Kako je to moguće? Pa ja sam odlazio na utakmicu 55.000 protiv Manchester United, jedan na drugom smo stajali. Manchester United, Partizan. 2-0 za Partizan. Pazite. Vi sada igra bilo koji tim, Zvezda, Partizan dođe 22.000-3.000 dođe na stadion. Pa na stadionu Zvezde nikad više nema sto, pa pred 100.000 je igrala Crvena Zvezda. Naša reprezentacija, sećam se, nažalost nismo i pobedili pa se nismo kvalifikovali, 0-0, 96.000 na Marakani. Pa to vi kad vidite, pa vi kao da ste na nekom drugom svetu, kao da ste na nekoj drugoj planeti i tako dalje. I zašto su ti, ali neće da idu na derbi, znaju,
Evo, čuli ste gospođu. Ja podržavam ovu gospođu što je govorila pre mene. Sve je istina što je ona rekla. Ovo, znaš. Pa da. Pa nikoga nije to niko vređao, mogo si da nosiš, da se obučeš, da nosiš zastav. Jedino smo svi dobacivali sudijama, to je tačno. Ne, sudije, a to je bio deo folklora. Tu su, deo folklora. On je morao da vežba trčanje, da bude dobar atletičar, da lepo trči na 800 metara, otprilike tu neku srednju relaciju, da bi mogo da pobegne kada krenemo da ga jurimo. A jurili smo ga više nekog sporta radi rekreativno i da damo malo oduška nego što bi da ga stignao pa da ga bio. Nikada niko nije stigao studiju, ako ne. Nikada, uvek se njih čuvaju. Šumugre, uđe se u fiću. Evo sada, na primjer da vam kažem, u subotu je derbi. Crvena zvezda Partizan na Marakani, odnosno na Rajku Mitiću. Da. Vidite. Niko ne piše o tome da je toga dana i rođena Crvena zvezda, 4. marta. Oni samo pitaju da li će biti ovi, da li će biti scenografije, kakve će sada biti scenografije tamo, ko će napraviti i tako dalje i tako dalje. Nisu Partizan za sete sada i pređe, na primjer Crvenu zvezdu, da im napiše čestitom rođendan. I da bude preko celog juga. Ja mislim da bi to bili ljudi oduševljeni. Pa jesu napravili kada je odlazio Cvele Cvetković. Jeste. Partizan napravio večer. Jeste. Partizan napravio večer. To su bili šmekeri tada. Za vreme ti šmekera nije bilo ih problema. Ali ne mogu sada da to urade, da to urade. Pa vidite, utakmica bi dobila sasvim drugi tok. A nego šta. I došlo bi jednog momentalnog izmirenja, ja mislim. Ajte vi sad, malo ste čekali, izvinite, ali šta radimo? Izvolite. Dobar dan, Neš. Angelina ovde iz Novog Sada. E, evo ga! Novosadski lobi. Ja to volim i pratim. Znate šta, Ćuk, Miloš i Marko, to su sinovi moje... Simetke što smo stanovali zajedno i Brkić Željko, to je moja koleginica sin koji je, oni su sad u bolnici u Mađarskoj. Znate kako mi je strašno kad gledam se, na primjer Mađarsku ligu, Teodosića kad gledam u TSK, mnogo puta dve ekipe, na primjer, u pola ekipe su naši reprezentativci iz Srbije igrali jedni protiv drugih. Mislim, što se tiče odbojke, gledam italijansku ligu, devojke, mladići, pola na jedne strane, iz jednog tima, pola iz drugog naših timova što su otišli odavde. Pa ne znam za koga da navijam, ne navijam za Italijane, nego navijam za našu decu. Za našu decu. Tako da je to strašno, po celom svetu, tamo su uspešni i tamo, mislim, Teodosića kad vidim, to je vrh vrhova, mislim, ne treba da pričamo i šta je znam, jako puno naših mladih momaka što su otišli devojaka. Mislim, ali najgore je to što s jedne strane je u jednom timu su jedne Srpkinje, a s druge strane druge. Pa ne znam za koga da navijam. Ja za sve Srpkinje. Meni je lako, ja tu za sve. E, hvala vam puno. Kako je ono sad lepo? Čuli smo. Hvala puno i vama i doviđenja. Niste mi rekli halo? Lepo vreme. Pa ne, teo sam malo, vi tamo imate specijalan šmek kad pravite supu. Zrenjaninska supa, je tačno. I sad te dok ja da, ne zbog sebe, daleko od toga, ja sad zbog sebe. Tamo kad nema supe... Zbog gledalca koji ne znaju. Kad nema supe, kao da niste ručali. Je tako? Da. A supa je važna. A supa je jako važna, to vam je, kako da vam kažem, medicinski kao lekar. Supa uvek izaziva lučenje više kiseline i bolje se stvari hrana. To je jedna predigra za varenje, fenomenalna i ona sve to stvori povoljne uslove za varenje. Supa. Jeste vidjeli, na primjer, kad gledate ove turske serije, kako to nismo od Turaka nasledili, pojma nemam. Oni čim imaju temperaturu, odmah se kuva supa, 5 litara supe kuvaju. I stalno daju detetu supu. Padne temperatura. Supa. Supa. I taranu vole, vidite, mi kažemo tarana. A to je? Ono sitno, ono kao žito. Da, ono, to je jako lepo tarana. I ono jedu taranu. Samo neko se javlja pa da čujemo šta vi, hoćete o supi, hoćete o Partizanu, hoćete o Atletici, da čujemo o čemu. Halo? Halo? Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Nešo, dobar dan. Izvolite, izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan, poštovanje. Da li treba da smanjem imali mikrofonije? Tako. Da, da. E, pozdravljam vas puno. Hvala. Zovem iz Republike Srpske. Mnogo mi je drago. I šta kažete? Stišajte televizor.
Da, da, ja, znate šta, kasni mi nije simultano, dobro ono. Znate šta hoću da kažem? Kažite. Dobro, pitala sam imali mikrofonije. Da, znate šta bih htjela samo da kažem, da poštujem sve sportove i volim stvarno. Međutim, mislim da je stvarno fudbal precijenjen kad čujem za te fudbalere za koju sumu prelaze iz jednog timova u druge, dok narod grca, vjerujte, nema da ode doktoru. Ili jedan lekar nema platu, kod nas je to u Republici Srpskoj, ali kod vas, dvete mi se tamo liječilo, nema platu, ma nema to jedan postotak od ovog što oni dobiju. Zašto toliko, ne znam, fudbal precijenjen u odnosu na drugo? Ne znam, ili... Ne znam šta je to sad toliko bitno, dok je narod gladan, dok narod ne može da se liječi. Svatite, volim sport, volim kad stane naši na prom, Đoković, Federa djevojka, Španović, to je stvarno divno, to je stvarno očaravajuće. Ali zar ne mogu fudbaleri da budu skromni, pa da ka, ili ta, ne znam, FIFA već ko odlučuje o tome, stvarno, tolike milijone, tolike sve, narod je gladan, narod ne može da se liječi. Poštovanje, stvarno sam morala da se javim, inače sve iz srca govorim. Mnogo mi je drago da ste se javili, pogotovo što se javite iz Republike Srpske i važan mi je ovaj komentar. A sada ćemo pitati doktora Mačvina, dovoljno iskusan, dovoljno je prošao da može da nam možda kaže kako je to nekada bilo i kako je to danas i zašto je to tako danas i ko je to tu, to je globalni problem, nije to samo kod nas, u svijetu su još strabalne te cifre. Evo sad čujem neko potpisuje za 100 miliona evra ugopast, ljudi moji, u Kini. Tako je, bravo. Pa gdje, dok li će to tako i zašto je to tako? To je slična stvar i u tenisu. Sve što su skuplji igrači i što igraju u većem klubu, klub je popularniji. To je poznata stvar i onda tu idu druge stvari van fudbala. To su ti marketinzi, to su te firme koje njih prate, koji plaćaju, to je sportska oprema, to je menadžment u sportskoj industriji. Sve je to povezano. To vam je slično kao farmaceutska industrija, koja je najjača, a posle toga ja mislim da ide sport. Apsolutno. I tu se uvek nađu ljudi koji su izuzetni savjetnici, koji sve znaju, koji vas opčine, koji vas očaraju i tako dalje. To su imali prilike kada su vrbovali naše igrače da pređu u neke klubovi, šta su im obećavali i tako dalje. Pa ne mogu sada da vam kažem, jedan veliki klub iz Beograda koji je dodelio trosoban stan, a on još nije ni temelj bio nazidan, a već je dodelio trosoban stan i tako dalje nekim našim fudbalerima. Nije to sada više toliko ni bitno, to je sada sve prošlo. Ali oni više zarade preko svog imidža, svoje harizme, nego što igra, za samo igranje. Znači, tu je reklama sportska, onda reklama industrije, ovoga, onda reklamiraju neki lek, onda reklamiraju neke šampone, da vidite šta oni sve rade. I tu su klubovi takvi da na kraju, recimo, kad kupe takvog jednog klubovog fudbalera, oni ako prodaju milion dresova, oni zarade 100 miliona. 100 evra jedan dres. Pa sada Bale, on se isplatio posle 7 meseci Real Madridu koji ga je platio 90 miliona. Samo za dres Bale. To su. Evo ja sad imam prilike da komuniciram sa Dušanom Tadićem, on je iz Southamptona i tako dalje. Tamo kad vi kupite dres ili kupite deči dres, to 100 evra košta. Ovi funt. To je više nego 120-130 evra. Eto. I oni na razne načine... 15.000, da prevedemo onima... Jedan taj dres da piše tamo 15.000. Ili da piše, ne znam, tamo onaj Foster, golman reprezentacije. Nije bitno. Znači, na sve načine se oni snađu. Ali kako je moguće da mi ne možemo ovdje da se snađemo? Kako? Pa ne mogu da verujem, znači da tu postoje... Pa se nekom... Negde da se novac odliva onima kojima ne pripada... Vi ako ste jedan sportski radnik, vama treba jedno 20 godina da vi postanete sportski radnici. Ovi dođu sa ulici i već su sportski radnici. Nemoguće je da imate klub gde od 20 igrača 15 nisu vaši igrači, nego igrači menadžera.
menadžer im kupi auto, daje im određenu svotu mesečno i on je zavistan od njega, on ga prodaje. A to je mnogo... I to su dozvolili naši klubovi. Kada je lokalna samouprava ipak imala neku kontrolu, to nije bilo moguće da ima, moglo je biti jedan ili dva, da ima neke procente da se mora da daju, ali da bude nečiji. Vi pazite, njega stvorite, trenira, jede, spava, nosi opremu i tako dalje i vi imate 20% od njega, a 80% menadžer. Pa ako sam ga ja držao tu 4 godine, valjda i 80% se smanjilo što sam ga ja hranio, oblačio, plaćao mu stanovanje i tako dalje. Nema tog ugovora. Sve ide menadžer. I onda oni, ja ne znam kako potpisuju te ugovore, da recimo još godinama od svakog prelaza postotak ide menadžer. Ne znam, mislim da to treba roditelji da bude oprezni. Taj scouting, kako se to danas vodilo zove, to je ono što mi zovemo... kako bi to moglo se kaže u narodski. Idu ljudi po kućama, idu po školama, gledaju talentovanu decu, odu kod roditelja i kažu evo, ja ću sad njemu da dam neku siću, ovi ljudi iza njih kao puno... Ali to je sve država krija koja dozvoljava savezi, nesu, moraju da se suprotstave, tako ne. Pa evo ja ću vam reći jedan primjer, jel može biti jači primjer nego šta mi rekao Vojadin Boško pokojni? Šta? Doktore, ovo je nemoguće ovde šta se radi. Ja kažem, zašto? Kaže, u Švajcarskoj, u Nemačkoj, u Engleskoj, 8% je menadžera. Pa vi kad ovde spomenete 40, ne znam, deli se 60, 40, 80, 20, to je momentalno hapšenje u Evropi. Kod nas dozvoljeno. Pa kako prepisuju sad sve zakone da nam skidaju penziju, da je fiskalno ovo, fiskalno ono, kako to ne mogu da zabrane? Neće da se mešaju u to. To nekome odgovara. E sada, to su te neke više sile. Kao što ova žena rekla da smo mi nešto, nas dvojica puni energije, tako su oni puni toga znanja kako da nas prevare. I sada vi vidite, recimo, da ljudi koji u podsvesti nisu mislili da će biti predsednik nekog kluba, oni su predsednici. Jednostavno kažu, to je taj. I ovi svi drugi nemaju šta da kažu. Zamislite koliko ima ljudi koji se razume u sport, koji znaju organizaciju. Pa evo, moram ja reći kad sam bio u Vojvodini. Znači, postoji statut naš, postoji pravilnik o nagrađivanju i kaže se, ako Vojvodina bude prvak, dobija to. Ako bude druga, dobija to. Ako se plasira u kupu UEFA ili osvoje kup, dobija to i to. Kada mi to sve zbrojimo, to je bilo u ono doba 220.000 maraka nemačkih. To ne sme da se dira, jer mogu oni to da osvoje. Ako ne osvoje, onda mi donosimo novu odluku. Neko se javlja da čujemo ko, izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Ma ja sam već bila uključena, nego sam zaboravila da postavim pitanje vašem gostu cijenjenom. Izvolite. Zaboravila sam, šta ja znam, valjda uzbuđenje i trema. Duda Ivković, otkada je po meni, otjeran iz Partizana, ja sam se nekako... Čini mi se da prosto... Poželim, ako je to bolesno je, ali poželim da Partizan gubi utakmicu. Čovjek je stvarao svake godine od prosječnih igrača. Da li misli na Ivković ili na Vujošević? E sad pitanje je za vašeg gosta, uloga selektora, po meni. Ja sam totalni laik, osim što volim da gledam fudbal. Da iskoristim onu sekvencu iz božanstvenog filma Kad porastem biću kengur. To je po meni... Peder sa zaposlenjem. To je spona između politike i sporta. I sad on više, veću ima ulogu nego ovaj trener koji zna sve o igraču. Po meni je to nenormalno. Tako. Voljela bi vašeg gosta da mi malo objasni tu ulogu selektora koju ja uopšte, ama baš uopšte ne razumijem. Ni u reprezentaciji, ni u ovaj... nekom timu. Hvala puno. Hvala vama na ovom dodatku. Ajde da čujemo se. Selektor je samo jedan deo, prvi među jednakima, koji ima svoje saradnike i zato se zove selektor da selektira. I on na osnovu gledanja tih utakmica i tako dalje, obavezno obavlja razgovore u klubu sa trenerom koji trenira te igrače. Šta oni najbolje mogu da odigraju, kakvi su kao ljudi, kakvu psihologiju imaju, da li su stabilne ličnosti i tako dalje. Selektor, nažalost,
ranije, sada baš nisam siguran da je tako, mislim da se popravila situacija od kad je došao gospodin Muslin, koji izabrao jedne izuzetno pametne saradnike, dobro, koji ga prate u stopu i daju mu veliku podršku da on ne greši. Vidite, nekada se znalo koji moraju igrači da igraju. Imam utisak sada da to više nije slučaj i da je on pravi selektor za našu reprezentaciju. Ja sam ubeđen da će, bez obzira smo jednom i nešto pričali, da će to biti jako komplikovano, jer mi igramo sa tri reprezentacije koje su ispred nas na evropskoj listi, to je Austrija, Wales i ova Severna, ne, ova Republika Irska. I vidite, mi smo već dobro odradili, mi smo već ukrali dva boda Walesu, koji je bio četvrti u Evropi. Znači, sam selektor ne može da postigne kao što su neki ranije bili i nisu dali nikome od saradnika da im se mešao u posao. Može čak su imali, bili su čak neki selektori, eto gospođo da vam kažem, bili su lekari, bolje su znali od lekara da leče fudbalere. Jel da? Tako je. Neki su govorili u prvom licu, neki u trećem licu, evo sve sam vam rekao time. Da, da, i zato da, smo da. Tako i prolazili. Ajde ovako, ovaj, ajde vi, a ja samo se setim da je ovdje za ovim stolom, tu na tom mjestu, sedao Ljubinko Drulović. Kad je napravio one basnostolo vredne rezultate i kad smo ga promovisali, tako je, sutradan je trebalo da bude ustoličen kao naš novi selektor koji, znate kako je to divan čovjek, fenomenalac jedan. Znate, običan. Ljubinko Drulović, običan, ali pošten. Sutradan dovode advokata i on je, ja nisam smeo da oči da mu izađem, jer sam ja bio taj koji je ovdje zajedno sa njim rekao, ljudi, mogu li da vam kažem, sutra ovaj čovjek ovdje postaje selektor. Naš fudbalski, međutim, oni su mu lupili takvu šemarčinu jednu. To, posle prvaka je bilo, i VD je bio. Da. I jeste VD tad, kad je trebao samo da postane bez tog VD. I to su mu dali igrače sa kojima nije mogao nikog da pobedi. Eto, gospodje, jel čujete? Jest. Znači, bili su igrače koji su rekli, ja sam povređen, ne da mi klub i tako dalje, i oni su ga doveli u tu situaciju. Ali, sa advokatom su mogli lakše nego sa Drulovićem. Pa normalno. Jer Druloviću ne smu nešto da kažu što smeju da kažu advokatom. Tako je. Ajte vi sada da čujemo vas. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Sa Severa Bačke. A, izvolite. Slušamo. Drago mi je kad vidim ovako ovoga Vojvođanina ovde. Mada nešto i vi ličite na Lalu, ovako, po gabaritu. Ličim. Volim i sa ponjurom. Da. A ja sam otprilike u tom fazonu. Nego ovako, samo kratka par pitanja i komentara. Kaže, zašto ne dolaze ljudi na utakmice Zvezda Partizan? Pa verujte mi, ja ne znam, ukupno iz oba tima ja ne bih znao dva igrača po imenu i prezimenu da kažem koji igraju u Zvezdi Partizana. Pa je logično da ja onda dolazim da gledam neke amatere, bolje da idem na neku seosku utakmicu, ligu, tamo ću bolje da vidim i onaj će bolje da šutne nego li naši. A i bolji rošnici se prodaje tu. Tako je. Zanimacije su bolje. Znate šta mi smeta? Zašto je dozvoljeno na našim stadionima raznorazne parole, odnosno natpise i tako dalje, koji imaju veze više sa politikom, sa mržnjom, sa nacionalizmom, nego sa ovim. Pa evo, Engleskoj vidim tamo, gledam tamo ligu, pa tamo može samo neka pozitivna parola, ljudi vole trenera, igrača, pa nešto napišu pametno, lepo za svoj tim. Zašto se dozvolja uopšte da se to unese? Po kojim pravilima? Bili smo kažnjavani i na reprezentativnim klupskim tamo svašta, i na košarci, i na futbalu. Zašto se to dozvolja uopšte da tamo neko, ne znam ja, antipropagandu futbala vrši? Pa zašto bi išao to tamo? Drugo, da me ovi tamo biju, da me bacaju kamenice, topovske udare, ovo ono, da budem ugrožen, pa ja kao stari čovjek ne bi otišao kamo li svoje dete poveo. Treća stvar, treneri i selektori. Zašto je naš kad je bilo prvenstvo u Južnoj Africi, posle zašto smenili Antića? A Antić je jedan od boljih trenera, ali on je imao svoje ja. Njemu nije mogao da tim sastavlja neki menadžer, funkcioner iz fudbalskog saveza itd. I drugo, oni dovode posle trenera koga plaćaju 20.000 eura mjesečno itd. nekoga koji će da igra kako oni to kažu.
A zašto prave vrednosti vrede milione? Zašto Mourinho, a eto, nažalost i Ranieri i mnogi takvi vrede? Zato što su dobri treneri, ali ne sme niko da im se meša u tim. I tako dalje, i tako dalje. Ima mnogo toga. A drugo da kažem, previše se novca daje za taj fudbal. To je kao u državi ovi gubitaši, znate, kad damo puno para za Smederevo, za Bor, za neke propale firme, onda nemaš za onu zdravu privredu. Tako i mi u taj neki profesionalni sport vadimo dugove Zvezde, Partizana i ne znam čega, umjesto da ulažemo u omladinu, u masovnost, da se od tih hiljade i hiljade dečaka pojavi novi Đoković, Nova Španović, neki gimnastičar, a ne fudbal. Pa fudbal svaka, s oproštenjem, budala zna da igra. I ako ima vezu, on pa će tako da ostaje i tako dalje. Pa dajte malo, ali ko to treba, zašto mi narod bolje znamo te stvari od ovih koji to treba da odlučuju? Ma nisu zainteresovani, baš ih briga. Njima je dobro, a ovo služi samo kao i ovi izbori za predsjednika, da zamaja narod, da ne pita narod što kaže, zašto nam uzimaju penzije, zašto imamo male plaće. A ste ga vi sad malo raširili. Nego nas zamajavaju, isto tako i u fudbalu. A ste raširili priču, Maksim. Neka, evo, hvala vam. Pošto su ove sve žene do sad govorile, ajde mi muškarci nešto da kažem. Sve žene. Ma jes, nego šta, bravo. Ajde ovako, odakle zovete, kako zove to mesto? Pa, zapadno Bački okrug. I sad će. Pa kako? Neće niko da skao, nisu, pa komšija ću se... Ne, hoću, reći. Zovem, imao sam loša iskustva, znate, kad sam se javljao na nekim televizijama. Imao sam loša iskustva, ima ljudi koji su... Isto ono što sam spomenuo, da ima svakakih ljudi, pa on to smatra lično. Ma nema ko da vama, samo tužite nam kogod vas nešto bude prozvao. Ima, ljudi smatraju lično, a posebno ako je reč o politici. A nema ovdje politike. Politika se najviše priča kod našeg naroda. I koje to mjesto? Zapadno Bački okrug. Dobro, pa. Ima 4 grada. Dobro, pa sad igramo se kviz, ali sad ja dobijem ako pogodim. Ništa strašno, ajde, ja sam mislio makar je neko... Nećete kad. Ajde, čujemo se drugi put, hvala puno. Profesore, kakva je analiza? Dobra mu je analiza bila, dosta interesantno. On je povezao, ali stvarno je to sve povezano. Raširio. Vi ste rekli raširio, ali povezano, stvarno je povezano, jer naši ljudi, ja ne znam da li taj neki strah postoji to. Čim neko dođe na vlast, oni su kod njega. Čim ode sa vlasti, oni svašta pričaju, svašta se piše u novinama i tako dalje. To je prosto neverovatno da svako ko dođe, misli da od njega počinje. Pa kako su ljudi pre toga živjeli? Kako je funkcionisao sistem pre toga? Pa nemoguće da počinje od mene, od vas, od ono, to postoji, znači, ili ne postoji. Znate, veoma, veoma često razmišljam kada bi se napravio neki javni konkurs, da ljudi, na primjer, konkurišu za neki sport i da daju neki program, da vidimo šta će obični ljudi da daju u odnosu na te profesionalce, na te koji su tu godinama, koji tu rade, koji bez njih se ne može, propašće država, propašće ljudi, sve će nestati ako njih ne bude. Da vidim kad bi to bilo, zašto oni neće da daju neposredne izbore za nas? Ja tvrdim, potpisujem, da jedino na svetu su ispravni neposredni izbori u Srbiji. Ni u jednoj drugoj zemlji ne moraju da budu. Neka budu kod nas, da se zna. Ako sam izabran ja, nešto ako ste vi izabrani, ako je naš snimatelj izabran, gospodine, vi ste predložili to, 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 mi smo za vas glasali. Od toga ste uradili to, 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 a niste uradili to, to, to. Pa imate možda 10 pluseva, 5 minuseva, dalje nastavljaš da radiš. 10 minusa, 5 pluseva, ne možeš više da radiš. Nisi za to mesto. Vi sada kad ponudite nekom koji je totalno van oblasti, on se prihvati da bude direktor. Kaže, imam tamo savjetnike. Pomenuh je jednoga tamo. Ima, kaže, neke tamo koji su savjetnici, koji to dobro rade. On samo treba da i tu.
Pomenuh jednog iz Partizana koji je počeo da radi nešto, nema blage predstave s mozgom, pa nas sve upropastio. Ali, to je druga priča. Eto, ja to kažem ovako, ja pričam... Neka daju neposredni izbor. Ajde. Bilo je za gradonačelnike, pa su ukinuli. Zašto su ukinuli? Nije im se sviđao kandidat kog narod izabere. Tako! Partiji se nije dopalo, pa šta da radimo? Pa tako da... Ajde ovako. Verujete mi od Deda Mraza? Ne verujete, dobro. Moj unuk veruje, onda moram i ja da verujem. Moj unuk veruje i ja verujem da nam razli. Ajte vi, dobar dan, još vi, pa to je to. Izvolite. Pomaže, Bog neša. Bog vam pomoga. Evo, ja verujem u Božić Bacu, da nam razli ne verujem. Dobro, hvala Bogu. Ajde, i šta kažete? Da imalo malo vremena... Evo, tako da vam kažem. Poznajem vaše gosta odlično. Poznat je, imam dovoljno godina. Postavio bih mu jedno pitanje. Ajde. A i vama neša. Kad ste već načeli tu temu i kad ste počeli da pričate na tu temu, zbog čega okolišavate vas dvojica ko kiša oko Kragujevca? Oko čega? Evo, sad ću vam reći. Ajde. Zbog čega ne smete tačno da kažete šta se to dešava u fudbalu i u ovoj državi, kad je fudbal u pitanju, zašto okolišavate kao kiša oko Kragujevca? Hajde vi kažite, ja sam, ja ne okolišam ništa. Ja nešto već vi. Pa nemojte nešto, molim vas. Pa kažite vi. Prihvatamo predlog. Pitam ja sad vas obojicu, da li je prvi čovjek u državi, predsjednik vlade Srbije, koji drži sve poluge vlasti u ovoj državi, znači vlada drži sve poluge vlasti, sudstvo, policiju, vojsku, jel tako? Da li se sjećate da je on pre neki dan, pre 2, 3, 4 mjeseca, 5 najviše rekao, ja ne mogu tu da uradim ništa. Moment da stane. E, gospodine, samo da vam odgovorim odmah na to pa idemo dalje. Ovo je jedina televizija na kojoj sam ja rekao, ako je predsjednik vlade rekao da ne može ništa da nam učini, šta mi ostali da uradimo? Je li tačno? Tačno. Evo imam svedoke. Apsolutno. A da vas pitam još nešto. Može li sve to što se dešava oko fudbala, može li to da bude razdvojeno od politike? Šta vi mislite? Ali da li smete da kažete ili ne smete? Ja kažem, nemojte, ne. Samo polako, nemojte vi meni smete, ne smete. Nemojte tako da postavite stvar ovdje. Nemojte tako da postavite stvar. Ne, alo, polako, polako, nemojte da me prozivate za nešto što niste u pravu. Šta bre, ja ne smijem, šta smijem? Došao čovjek, pričamo potpuno otvoreno. Vi pričate potpuno otvoreno. U čemu je problem? Šta treba više? Šta za meni, ja smijete. Smijem, ajde šta? Šta treba da kažem? Ja da kažem. Šta da kažem ja sada? Šta da kažem? Pa kažite vi. Šta? Znate, kažite, ne znam. Pa ne znam šta hoćete od mene. Znate ko je kriv za stanje? Evo sad ću... Ko, Vučić? Jel Vučić kriv? Znate li ko je... Ne. Ne. Pa šta hoćete ali da kažem? Znate li ko je kriv za stanje u fudbalu u Srbiji? Evo sad ću vam reći. Kriv je Žika Obrečković koji stoji ispred opštine, onaj u šarenom modelu i svira na frulu, on je kriv. Dobro, ajto da. Vi ste ljuti, ljuti ste po defaultu, što kažu ovi naši klinci. Nemojte tako. Vi hoćete od mene da iskapite da ja kažem sad da pljunem predsjednika vlade u vezi fudbala. To ste hteli? Ne znam šta ste hteli. Pa nemojte vi od mene da očekujete neku analizu kad ja sam u tom smislu lajk, ja dovedem gosta koji nije, pa onda pričamo nešto, ja pokušam da razumem neke stvari, pitam šta mi nije jasno, ali nisam ja taj stručnjak. Nemojte vi meni, vi ne smijete da kažete, okolišate kao me. A ima emisija. A nemojte tako, ovo je jedina emisija koja smije da kaže sve. Ova emisija sve da kaže na fini način. E. Vi niste bili nefini, ne kažem da jeste, ali kažem nemojte da me prozivate. Bio je izričit. Pa ne znam što mene baš prozivaš. Nema razloga, nema razloga da vas ne... Vi ste nešto sve dozvolili i nikad meni niste rekli šta sam da kažem. Ma ne samo ja, nego kompletno naše rukovodstvo, tako možda se kaže, od direktora ove kuće, od direktora one druge kuće, svi smo se dogovorili da ovde bude poligon. Danas smo bili baš otvoreni. Televizija istine, prijatelji moji, ovde sve sme da se kaže. Nemojte da spočitavate... Na taj način. Osim ako niste navikli ranije sa nekim, rekli ste sami imate iskustvo sa nekim drugim. Ovo nije to, ta kuća. Mi smo naša televizija, naša, naša, i vaša, moja, naša. Ajmo ovako, nekada su, to je ono možda ključ u tome, evo ja sad nešto razmišljam dok pričam, ovako radi mi mozak na onom drugom kanalu također. Nekada su siroti igrali fudbal za bogate. Gazde su bili u publici. Ajde da setimo Montevideo, Bog te video. Tako je nekako bilo. Klinci sa ulice, krpenjače, šutirali i bili užasni talenti. Sad se to preokrenulo. Sada najbogatiji ljudi na svetu igraju za onu sirotinju tamo po stadionu koji napabiče neku kintu da kupe kartu ili pretplatnu kartu, jer tačno. Tačno. To se okrenulo. Načisto.
Naopačno. To je, tu je se znate, dogodio on je, prevrat. Gospodin je tako govorio da može da bude jedna cela emisija. Vidite, na primjer, kada mi nekoga izaberemo i svi sada od njega očekujemo i onda kad vidimo ko je izabran, kažu posle ništa nije uradio. Pa ništa od njega nismo ni očekivali. Da li je u kulturi, da li je u saobraćaju, da li je u ministar zdravlja i tako dalje. Ne možete vi da očekujete, mi očekujemo, svi dolazi novi ministar, oni ga stave i mi ništa od njega nismo očekivali. Kako da se ljutimo na čoveka? Pa ne možemo da se ljutimo. Dragi naši, mi smo danas imali ovako malo finu, ovako žuću, domaću atmosferu, ajde tako kažem. Nisam ni ljut, ni kiva, ni nema zašto. Jedino sam ljut na one iz Partizana, što zakopaše mene onako 14 plata mi ne dadoše, pa odošlo mi ovako u jednu situaciju koju nismo bili zaslužili. Ja to kažem sada javno i zato što bih volio da se to više nikada nikome ne ponovi. Ne samo kad je fudbalski klub jedan ili drugi u pitanju, nego generalno da se to više ne događa našem narodu. Oni koji rade treba da budu pošteno i plaćeni. E, tu je problem. Znači, onda neće biti sirotinje, onda će ljudi imati koliko imaju, a će imati to što su zaradili. Tako je. To je važno. Jeste. Doktore, ništa mi o medicini danas nismo rekli. Osim što smo uticali... Sport je zanimljiviji od medicine, da vam kažem. Jel da? Pa da. Stiže nam Nenad Stekić, dragi prijatelji. Od 11 sati ovdje će biti gospodin Nenad Stekić. Dakle, legenda, čovjek koji je učinio takva čuda da je to zaista za priču i to onu sportsku istoriju. I ostavio zadatke mlađim generacijama. Postavio strašno velike zadatke koje još, pretpostavljam, malo ljudi uspelo da nadmaši, ako je iko i uspelo. Toliko za sada idu vesti, nešto malo reklama i spremite se za nastavak priče. Sve, svašta sam spremio da vidite i da se neke stvari promovišu.